Bok ljudi, ovdje Filip 2003 i nalazimo se na Skyblock mapi. Jučer smo otišli do onog otočića tamo, samo da vidim. Da, došli smo do onog otočića tamo, Creeper je tu još jednu ovu rupicu puknuo. I naraslo drvo. Sad imam premium, kao što vidite mi skin. Ali nestale su mi stvari kad sam promijenio username. Tako da moram sad iscijepati ovo drvo. I to rukom. U stvari ne trebam. Sad ću ja to napraviti kramp. Ne. Nije kramp. Ajde. Daj dobro kramp. Okej. Ajde. Trebat će mi još. Napravim. Još skoro sam napravio kramp. Opet. Cijepam. Hoću jabuku. Nisam gledala sve jedno. Može poslužiti. Dobio sam jabuku. Evo. A dobro, ne treba mi samo jabuka, treba mi i sapling. Vidi! Čim ja pričam o nečemu, odmah mi se to dođe. Evo, ja pričao da ja želim jabuku, dobio sam jabuku. Kažem, a treba mi i sapling. I dođe mi sapling. Zašto mi je ovo razdvojeno? I danas ću ići staviti kamenje ispod onog pijeska da ne bi palo. Ako budemo kopali ili radili oko njega. Evo još jedan sapling. Ovaj put nisam pričao o njemu. Ovo će biti dosadno, možete vi premotiti naprijed, ako želite. Da ne gledate ovo dugo kopljenje. O moj Bože, ovo je optika mi stvarno pomaže. Ušao sam u kamen. Da, i ja sam snimao ovu epizodu prije, ali ništa od nje, pa sam se vratio na početak. Ne skroz na početak, ali da je treba mi napraviti peć. Joj, skoro sam se pa ispod sebe. Da, mislim kako bi nam to bilo dovoljno. Da je zatrpao ove rupe. Uzeo sam 2 viška samo kako bi zatrpao ove rupe. Ovo. Ne znam da bi se to događalo. I moramo ovo još produžiti.
treba ići voda i pala noć, ja ne volim. I morat ću se malo proširiti otočić jer kad ja padnem, već sam 2 puta pao u ovaj epizod, dok sam snimao, 3 puta sam pao dok sam snimao ovu epizodu prije, jučer sam snimao na večer, ali nije išla dobro, bila je preduga. Više od 10 minuta. A nadam se da je ovo dovoljno. Sad će nam trebati i kanta. Stavio sam ovdje preko ovoga kamen da se ne bi zapalilo drvo. Zapalilo se drvo prije. Stavljam vodu ovdje. Joj, ovo neće biti dobro. 100% crknuću. Ja pao. Pao je. O moj Bože. O moj Bože, ne. Ne. Sviđu kojem sad. Ne. Joj. Joj, ne. Onda ću malo čitovat. Pardon, ali malo moram čitovat. Ovo je samo kako bi uzeo pjesak. Ok. Ajmo se pravi da sam već to uzeo. Evo. Imam pjesak. Sad se vraća. Ne. Da iskoristimo ostatak cobblestona da proširimo ovaj otok. Ne. Da vratim ovo, da ako počnem kopat da... Mogu bi ja početi raditi nether portal ovdje. I oprostite što sam čitala, a morao sam... Ili kaktus je tu? Ima jedan. Okej. Treći mi cobblestone za pečnicu. U stvari to ću napraviti u sljedećoj epizodi. Sad će mi trebati lava. Ne. Idemo. Cobblestone. Pjesak. Ništa toga. Da, cobblestone nam treba isto. Ovdje. Evo mi. Sad nam treba vatre. Joj, ne želim zapaliti drvo.
Ja ću probat bez kamere dok ne snimam. Probat ću ovo Nether portal napraviti. Ne. Ok, može. Stavim ovo. Evo portala. Pa to bi bilo to, ljudi, hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Like i subscribe, molim. Rekao sam to, vidimo se u sljedećoj epizodi. S Bogom.